Automoto Savez Srbije je kao uvek uz vozača, ovog puta uz vozača je teretnih kamiona koji čekaju na graničnom prelazu Batrovci više od 30 sati. Naše ekipe su raspoređene praktično na 8 km dugoj koloni. Imamo nekoliko vozila koje su donela hranu, sendviče, vodu, neophodnu ljudima koji čekaju, kažem, više od 30 sati za osveženje. Ne možemo da im pomognemo da brže pređu granicu, ali se nadamo da ćemo im nekako olakšati, da će se osvežiti i da će ova zadržavanja lakše proći. U svakom slučaju naše ekipe, dakle Automoto Saveza Srbije, bit će tu sve dok traju ovakve gužve i nadamo se da ćemo ipak pomoći, kažem, da se nekako lakše prebrodi ova situacija do koje je došlo, a nije prijetno biti na ovako visokim temperaturama, pa se nadamo da će ova voda i hrana dobro doći svima koji su u redovima. Ima tu puno ljudi koji dolaze iz inostranstva i nalaze se na tranzitu kroz Srbiju.